Uopšte za biznis možda najbitnije dve stvari. Te dve stvari su u vašoj glavi. One su mentalne prirode i ništa drugo ne može da ih stvori sem vaša glava. Pre nego što vam otkrijem koje su to dve stvari, ja ću vam ispričati jednu priču pre 15 godina kada sam krenuo sa ovim voćnjakom. Premišljao sam se sigurno 2-3 godine da zasadim voćnjak. Ljudi u selu, ljudi u mom najbližem okruženju su počeli odmah, ma daj kakav voćnjak, to se nije sadilo ovde 30 godina, niko više o tome ne priča, nema perspektive, nema budućnosti, pogledaj šta se radi u svetu, to vreme je negde početak svetske ekonomske krize. Tu dolazimo do prvog razloga, to je strah. I druga stvar koja je bitna jeste neznanje. Znači,